Dobar dan svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Današnji video započinjemo u kafiću u Svakopmundu. Došli smo Michael, Emilija i ja na kafu i na brzinski ručak. Ko voli igralište? Emilija. Ovdje je inače vreme kao da će kiša da padne, međutim Svakopmund nije kišni gradić i ova magla nazove dolazi od okeana. Ovo je za malo veću decu. Kafica je stigla i sada čekamo picu. Hello! Hello. How are you? Good. Good. Excited for your race? Yes, I am actually. Michael ima danas opet trku. Nećemo danas da se pridružimo jer je hladno, a i trka je danas jako kratka. Ići ćemo sutra. Dok ostatak Namibije pecka pod suncem, ovdje je često maglovito i svežije. Pravi kontrast i baš je interesantno šetati ulicama i osjećati taj miks evropskog i afričkog. Svakopmund je inače osnovan krajem 19. veka, kada je Namibija bila nemačka kolonija. Zato i danas ima toliko nemačke arhitekture ovdje. Wow! So cool, Emilia. Say hello. Say dobar dan. Vegetarijanska pizza za mene, pileće za Michaela, a Emilija će naravno kombinovano. Čekamo tanjir za nju. Everything. Michael trenutno ima biciklističku trku, a nazad dok ga čekamo smo odlučile da krenemo u šetnju. Da vidimo šta ima okolo, otići ćemo i do igrališta, a malo i na plažu. Kako ptica leti? Bravo! Get you! Šta je hladno! Evo neko me je pitao da li ljudi plivaju u okeanu ovdje. Evo, naravno da uvijek ima nekoga ko pliva. Ja ne znam, znači ja se smrzavam u džemperu. Znači, ne bih ušla u okean trenutno ni za šta. Evo dok ja snimam plivače, moja devojka pliva u pesku. Jel plivaš? Šta radiš? Plivam u pesku. Ajde, moramo da idemo sad, Pupi. Ajde, ljubavi, moramo da krenemo. Dobro jutro, vreme je za kafu, pa onda doručak i obećala sam Emiliji da je vodim u trampolina park, tako da čim se probudila već se setila toga i žurimo da stignemo tamo pre 10. I evo nas na trampolini. Ajde, skači Emilija. Jump, jump, hajde jump. Wow, dok tako ima trku, mi smo u trampolina parku. Evo i mama skače sa njom.
Hij zei marzipan. Shorty zei marzipan. Ik geef ook zo. Maar je gewoon af. Ik was dus... Maar hij blinde draaien. Ja, dat ene is het wel. Het lijkt zo lekker. Ik heb dan en ik ga niet even skielik. Ja. Ja, ja, oké. Ja, die weet smaak. Ja. Dat heb ik nog niet van mij gehoord. A jela je vandaag? Ne mogu da dođem u svakog mont, a da ne prošetam ovim parkom i da ne vidim ovu prelepu plavu kućicu koja me bukvalno podsjeća na Kaliforniju. Svakog mont je zaista turistička oaza. Možete da surfujete, jašete kamele po pustinji ili idete na vožnju kvadovima. Meni je ovo mjesto zaista fascinantno. Nekada se osjećam kao da sam u Europi, a opet sve je okruženo afričkom prirodom i okeanom. Svakog mont je baš onaj grad koji spaja dva sveta, zato ga i obožavam. Što se tiče klime, potpuno je drugačije od ostatka Namibije. Hladno je zbog Atlantskog okeana, magla je skoro svaki dan. Tako da, ako se to uzme u obzir, volim Svakop Mont kao grad, ali ne bih voljela da živim u njemu. Uživajte u predelima ovog divnog grada i pišite mi u komentarima kako vam se sviđa i da li vas zaista podsjeća na Evropu. Is it cold? Ispruži, skupi. Op, op, drži se lepo, da ne padneš. Bravo, super ti to radiš. I evo nas, kafa i užina su tu i krećemo nazad za Windhoek. Do Windhoeka nam treba 3,5 sata, a ne možete da zamislite razliku u temperaturi. U Svakom Montu je 17 stepeni, a u Windhoeku 30. Copy you, what? Are you clapping, Cookie? To je za današnji video, nadamo se da vam se dopalo, a mi vam šaljemo puno pozdrava iz Namibije. Bravo. Hvala vam puno na svojoj podršci i vidimo se vrlo brzo.